Poštovani građani Republike Srbije, dame i gospodo, prvo pitanje ide za predsednika Republike. Ustav Republike Srbije u članu 111 kaže: predsednik Republike izražava državno jedinstvo Republike Srbije. Predsednik Republike je zadržao funkciju predsednika SNS-a. To je radio i Boris Tadić 2008. godine. Nakon toga Tomislav Nikolić imao dovoljno sluha za poštovanje Ustava da je podneo ostavku na mesto predsednika SNS-a i preneo je sadašnjem predsedniku Republike. Član 6 Ustava kaže: niko ne može vršiti državnu ili javnu funkciju koja je u sukobu sa njegovim drugim funkcijama, poslovima ili privatnim interesima. Ustav je ovde veoma jasan. I u članu 115 kaže: predsednik Republike ne može obavljati drugu javnu funkciju ili profesionalnu delatnost. Takođe, predsednik Republike, kad je najavljivao, odnosno davao mandatar mandatarki, je kazao da će se mandatarka baviti ekonomskim pitanjima i pitanjima digitalizacije, a da će političke teme obrađivati prvi potpredsednik vlade Ivica Dačić. Član 125 Ustava kaže u stavu 2: predsednik vlade vodi i usmerava rad vlade, stara se o ujednačenom političkom delovanju vlade, usklađuje rad članova vlade i predstavlja vladu. Na osnovu kog člana Ustava je predsednik Republike izmislio funkciju dva premijera, ekonomskog i političkog? Za 6 meseci, odnosno od juna, kad je napravljena ova skupština, ovaj saziv skupštine, znači prošlo je duže od godinu dana, predsedniku vlade, sadašnjem predsedniku Republike, smo, poslanička grupa Dosta je bilo, je 22 puta postavljala pitanja sa ove skupštinske govornice. Da bi građani razumeli, kada poslanik postavi pitanje nekom republičkom funkcioneru, kao što ja to činim danas, stručna služba vlade sastavi dopis i taj dopis ode državnom funkcioneru, koji je dužan u skladu sa članom 287 poslovnika da da traženo objašnjenje ili obrazloženje u pisanom obliku u roku od 15 dana. Predsednik vlade to ni jednom nije učinio. Složit ćemo se svi da je poštovanje pravila i zakona jako važno, i kad građani vide da najviši državni funkcioneri ne poštuju pravila, onda se pitaju: a kako onda zakon i jednaka pravila i jednaki uslovi mogu da važe za nas? Isto pitanje ide predsednici Skupštine, koje su poslanici Dosta je bilo do sada postavili 14 puta različita pitanja sa ove govornice i ni jedan jedini put predsednica Skupštine na njih nije odgovorila. Recimo, jedno od pitanja je: kada će biti donet godišnji program rada Narodne skupštine, kako to propisuje član 28 stav 1 poslovnika? Znači, predsednica Skupštine po hitnom postupku zakazuje sednice, kolegijumi se ne održavaju, nikakav plan rada nemamo, nego se sve dešava od danas do sutra. Tako da je Srbija praktično u jednom kontinuiranom hitnom postupku koje sprovodi predsednica Skupštine. Zbog čega predsednica Skupštine ne odgovara na pitanja poslanika? Prethodni put kad sam postavio ovo pitanje, kršeći poslovnik i član 287, to možete da vidite iz stenograma, predsednica Skupštine se tobože čudila kako ne zna za ova pitanja i naložila je tobože sekretaru Skupštine da joj hitno dostavi ta pitanja kako bi mogla na njih da odgovori. Evo, od tada prođe dosta vremena i ponovo ni jedan jedini odgovor nismo dobili. Ovo je jedan od glavnih razloga zašto i predlažemo smenu, odnosno glasanje o nepoverenju i smenu, razrešenje predsednice Narodne skupštine, pa smo tu inicijativu i podneli. I onda je javnost čula i od same predsednice Skupštine da će zakazati vanrednu sednicu Skupštine na kojoj će se diskutovati o predlogu za njenu smenu. Šta bi sa tim? Rekla je: najkasnije za mesec dana. Prošlo je mnogo vremena, ništa više o tome nismo čuli. Način na koji krši pravila i krši poslovnik mogao je lepo da se vidi juče, gde je poslanicima opozicije uskraćivala pravo na repliku. Ja, recimo, nisam mogao da odgovorim, imam repliku na ono što je mandatarka odgovorila, odnosno nije odgovorila na moja pitanja. Nisam dobio to pravo, nego odmah pravo dato dalje Marijanu Rističeviću, koji je bez ikakvog ograničenja nastavio da vređa
i mene i ostale opozicione narodne poslanike, kršeći Poslovnik koji kaže da ovo nije dozvoljeno.